Pa kao što ste navikli, znate da ovaj period godine jeste period kad Novi Sad na neki način daje omaž Miroslavu Antiću i sledeće nedelje počinju jubilarni 10. Antićevi dani, manifestacija čiji je cilj očuvanje i uspomene i promocija stvaralaštva Miroslava Antića u njegovom nedugom, ali sigurno vrlo plodnom životu. Za 10 godina uradilo se mnogo na promociji i mi kao Novosađani sigurno možemo biti ponosni na to da su u tom periodu mnogi gradovi u Srbiji i mnoga mesta u Srbiji dobili ulice Mika Antić ili Miroslava Antić, ali svi mi vrlo dobro znamo na koga se odnose nazivi tih ulica. Želim kao član ovog odbora da kažem da smo svi bili jednoglasni takođe da se krene sa inicijativom da se novi park, novi Novosadski park kod Ranžirne stanice nazove Park mladosti, a da centralno mesto u tom parku da bude obeleženo sa jednim obeležjem plavom čuperku. Nadamo se i verujemo da će omladina na to mesto da se sreće i da će to biti mesto koje će kroz svoje živote pamtiti zbog lepih stvari koje će im se dešavati u tom parku i naravno pod tim obeležjem plavom čuperkom. Sam program 10. jubilarni Antićevi dana je više nego bogat i koristim priliku da pozovem Novosađane da svojim prisustvom uveličaju svaki od tih pojedinačnih događaja, a o samom programu mnogo više će da kaže Sunčica Marković.